Dobro jutro, Boro, tebi i svim našim gledalcima. Ovo su korice nove knjige pirotske književnice Nataše Panić, Luda žena ili Luda žena, kako se izgovara, reći će nam na početku razgovora naša književnica. Nataša, u opisu ovog dela kaže šta god da uradi što drugi nisu mogli, reći će ti ti si luda. E sad, gde je akcenat i kako se pravilno izgovara naziv ove knjige i zašto baš ovakav naziv? Kako god, svako će krenuti u te priče na svoj način i doživjeti ih naravno na svoj način, tako da šta god da kažemo, to što si rekao jeste tako, da uvek kad sam se odvažila da uradim ono što drugi nisu smeli, nisu mogli ili nisu umeli, uvek bi mi rekli ti si luda, ne, to ne može, a na kraju kad to uradim svi kažu jao, pa to je zaista moglo, tako da posle tim mojim primjerima krenu i drugi, onda mi bude drago da sam ipak uradila ono što sam smela, htela i mogla i da nikada, ama baš nikada nisam rekla, eto uradila sam nešto što nisam htela, drugi su krivi. E sad, vi ste i rekli da su u pitanju priče, dakle ovo je zbirka kratkih priča koju ste podelili u dva dela. Prvi deo zove se Po oštrom sečivu vremena i u tom delu vi ostajete verni svojoj staroj planini i pišete o njoj. Iz kog ugla u ovoj zbirci pišete? Pa i možda i o svom detinjstvu ponovo na staroj planini, znamo da ste tamo rođeni i odrasli ste i na toj međi između Srbije i Bugarske. Rođena sam u Pirotu, ali verovatno je tako trebalo da bude, odrasla sam na staroj planini i taj prvi deo priča, Po oštrom sečivu vremena, su u suštini životne priče, istinite priče, jer ja jednostavno bežim od ovog vremena, ne pišem o njemu zato što ga svako doživljava na svoj način, međutim vremena prošla su podložna zaboravu, stara planina je sad bezljudna i tek sada otkrivaju njene lepote, tako da sam htela da upotpunim taj mozaik, znači spojena lepota sa tim životnim pričama je jedna celina, a ja sam nje i tekako doživela i živela. Tako da u tom prvom delu imam priče, recimo 16 pilići i kokoška, istinite priče iz Prvog svetskog rata, do negde možda 90-ih ili tako negde, kada se život na planini skoro totalno ugasio, sada ima mnogo malo ljudi, ali mnogo dođaša koji tragaju za nekom lepotom. U drugom delu... Taj drugi deo, sada ste pomenuli, izvinite što vas prekidam, te 90. godine, negde do 90. godine je život generalno u celoj našoj zemlji izgledao potpuno drugačije, kasnije je krenuo u drugom pravcu, je vi upravo taj period od 90. godina do skoro, da kažemo, opisujete u tom drugom delu knjige. Šta ste opisali u tom periodu, kakav je bio život za vas u to vreme? To je bilo vreme u kome smo se snalazili bukvalno pomoću štapa i kanapa, nije bilo ničega, a trebalo je živeti. Život nema reprizu, tako da sam se ja mnogo puta odvažila da uradim nešto što se kosi sa nekim normama, sa nekim običnostima i da na kraju izađem iz te priče kao lični pobednik, jer čovjek je najsretniji kad pobedi sebe, kad pobedi strahove u sebi, kad pobedi nemanja. Međutim, moram da se vratim na onu priču gde pomenu smo moje detinjstvo, verovatno me je to odredilo, jer ja sam rasla na obali Visočice, čiji su hirovi zavisili od vremenskih prilika u planini, ja sam rasla kraj granice gde nije bilo nimalo lako živeti i suočavati se sa strahovima koje nose, pogotovo u noći, i onda sam od svih tih strahova bežala u nestašluke, a bila sam veoma nestašno dete i moram da ispričam jednu priču, moja baba se nije mirila sa tim da sam ja se pela u gnezda orlova, da sam zavirivala u mračne pećine, da sam hvatala ribu u reci, sve to nije bilo primereno jednoj devojčici i onda je rešila da nađe ženu koja kuva trave, da me time, ajde da kažem, umiri. Trebalo otići u susedno selo po noći, krenule su još dve njene prijateljice i za njihovu nesreću, tadašnje, kako su zvali, milicija ih uhvatila, pa su završile
završila u zatvoru misleći da su babe diverzanti, tako da baba nije uspela da me ukroti i ja sam ostala i dalje nepredvidiva na način gde volim da istražujem, da tragam za nekim stvarima. Evo i ovo vreme u kome je svet stao, u kome jednostavno nema radosti, nema nade, ja pokušavam da priredim radost drugima, tako da je ova knjiga veoma brzo zaživala, što me obradovalo, jer želim na neki način da ljudi čitajući o sudbinama drugih shvate da život nije ravna linija i da se uvek treba boriti i nositi sa tim mutnim vodama života, a ova knjiga i te kako ima jednu takvu priču koja je satkana od mnogo priča. Priče su vanvremenske zato što su se dogodile, zato što su neponovljive, jer kažem, eto, i život je neponovljiv. Sad, s obzirom na ova dva perioda koje vi opisujete i vreme u kome sada živimo, koliko nam hrabrosti treba svakodnevno, ne samo kada je neko teško vreme, da tako kažemo, nego kroz svakodnevni život, kako je vaše iskustvo? Pa, nije uzalud rečeno, svako vreme nosi svoje breme, tako da nijedno vreme nije lako, ali se naravno razlikuje po mnogo čemu. Ja mislim da vreme ne prolazi, da mi prolazimo i da se treba negde u nečemu zaustaviti ili jednostavno upisati. Ja znam, kao deca upisivali smo se u kore drveta, kako je drvo raslo, naše imena su rasla, tako da se treba upisati u životnim događajima, ne treba biti ni nemi, ni slepi posmatra života, treba se boriti za sebe i za svet u kome vi postojite, treba se boriti za budućnost svoje dece, a ja i te kako razmišljam o njima, tako da eto, pišem i za decu. I žao mi je što me ovo vreme omelo u mnogim planovima, jednostavno otkazane su i mnoge književne večeri, i mnoga druženja, i mnoga putovanja, ali to se dogodilo svima nama i ajde da se pomirimo s tim da kažemo ko zna zašto je ovo dobro. Imali smo svi više vremena sada da provedemo kod kuće, jeste li vi to vreme iskoristili da nastavite, da stvarate i pišete? Pa jesam, da kažem, o ovom vremenu će pisati možda neki drugi ili ja kroz neki period, ako mi Bog da, ali jesam, evo, pišem jedan roman, jer znamo svi mi šta je bio 1. maj u životima svih nas, u sudbini ovog grada i ove zemlje. Međutim, ja sam bila na izvoru informacije, radila sam u kompjuterskoj modelarnici i mnogo toga sam videla, doživela i imala prilike da sagledam situaciju i sa tamnije, svetle strane života, jer svaki, kao što postoje noć i dan, tako i naši životi imaju svetlu i tamnu stranu, tako da pišem o tome. E sad, šta će ispasti, ne znam ni ja sama, jer mene povede priča i onda krenem u nekom pravcu, pa kad završim vidim šta sam uradila, ali nadam se da će biti dobra knjiga. I bit će roman, to je sigurno, kao što ste sada najavili. Ova knjiga je i vaš nastavak saradnje sa Narodnom bibliotekom Pirot, koja je izdavač ovog dela. Ja se veoma radujem i ja imam i, znači, ajde da kažem, neke velike i priznate izdavače, ali se veoma radujem kad imam saradnju sa bibliotekom u ovom gradu gde sam ponikla, sa bibliotekom u Dimitrovgradu gde se naslanja moj zavičaj i moja stara planina, i onda ljudi lakše dođu do knjige, to su ti kontakti, jednostavno podsetim ljude na neka vremena. Ova knjiga, evo, već je zaživela i stvarno joj se ljudi raduju. Skoro me je sreo jedan čovjek koji onako u šali i rekao, svaka ti čas, pročitao sam knjigu da vidim šta je u njoj, kao vi ste žene zaista hrabro lude. I jeste tako, jer svet se temelji na radoznalosti, a radoznalost rađa neke nove stvari, neke radosti, mada nekad, eto, iz velike radoznalosti mogu da vam se desi neprijatnost, ali treba bežati od njih. Dakle, prvim reakcijama čitalaca ste zadovoljni? Jesam, i te kako, jer jednostavno niko ne mora da hvali knjigu, niko ne mora da mi se javi, ali kad dodirne to moje pisanje, jer ja sam neko ko piše iz duše, ja sam knjige napisala sebe radi, ali naravno želala sam da budu dopadljive, da uđu u domove mojih čitalaca, i to se dogodilo. Knjige su mi donele mnoga prijateljstva, otvorile mnoga vrata i jednostavno donele mnoge radosti, i to je smisao mog stvaranja.
Hvala mnogo i nastavite da stvarate, to već činite. Dakle, čuli ste, Nataša Panić piše novi roman, a do tada Luda žena je na policama Narodne biblioteke Pirot i svi zainteresovani mogu pročitati ovu knjigu. Ja ću već danas početi da čitam. Nataša, hvala vam. Ovde među koricama ove knjige očekuju vas kratke priče, dakle, Nataše Panić. Studio.